Biblija. Мы живем в России, самой многонациональной стране. В ней проживает около 150 различных национальностей. Одна из них – евреи. Это очень древний народ. Евреев называют народом книги. Это книга Тора, Библия. В иврите, языке, на котором написана Тора, Samo 22 slova. Imaju sreće jevrejski đaci. Naziv svakog slova ima svoje značenje. Prvo slovo minus alef minus bik. Drugo slovo minus bet minus kuća. Treće slovo minus gimel minus kamila. Dalet, hej, vav, zain, het, tet, jot, kaf, lamet, mem, nun, samek, ain, hej, sadi, huf, reiš, šin. Tako se jevrejska azbuka zove alefbet. Azbuka nazывается alef-bejt. Liči na reč alfabet, zar ne? I znate, Jevreji pišu s desna na levo. Naučnici kažu da je to zato što su davno reči pisali ne olovkom na papiru, već su ih klesali na kamenu dletom. A s desna na levo je to mnogo lakše. Najstarijim natpisima je više od 3000 godina i napravljeni su još u vreme samog cara Solomona. O, car Solomon, jedan od omiljenih junaka Biblije. On je sagradio veliki hram. Zvali su ga najmudrijim među mudrima. Kažu da je čak razumeo jezik ptica i životinja. 3000 godina se o caru Solomonu pričaju razne priče, jedna čudesnija od druge. I svaka je kao dragoceni kamen minus samocvet. Koliko prstiju na ruci, toliko bobica u šaci. Сколько пальцев на руке, столько ягод в кулаке. 1, 2, 3, 4, 5, veoma je lako brojati. 5, 4, 3, 2, raz, počinjemo našu priču. Evo šta se desilo na svetu nekada. Živela su nekada na svetu dva brata. Stariji je živeo sam sebi gospodar, a mlađi brat imao porodicu i sinove. To je bilo davno. Braća su bili od onih koje je Mojsije doveo u Izrael iz Egipta. Braća su se naselila jedan pored drugog, zajedno očistili polje od kamenja i od njega sagradili kuće. Braća su postala zemljoradnici. Složno su radili na polju i letinu su uvek delili na pola. Koliko pravednog truda, koliko kome snopova. 1, 2, 3, 4, 5, veoma je lako brojati. 5, 4, 3, 2, raz, nastavljamo našu priču. Bilo je to nekada na svetu, misli mlađi o starijem bratu. Teško je na svetu živeti sam, ko će mu u starosti pomoći. Bilo je to nekada na svetu, misli stariji, mlađi ima decu. Uradit ću ono što želim i mogu i potajno ću mu pomoći. I tako je noću stariji brat uzeo jedan od svojih snopova i neprimetno ga preneo u ambar svog brata. Čudno čudo se dešava na svetu. Noću je snopova ostalo 4, a ujutru nije ustalo opet 5. To niko ne može da razumije. Odakle se snop pojavio? Stariji brat je na svoju ogradu okačio konopac sa zvončićima. Ako neko tuđi dođe, zazvoniće. I ponovo je odneo 5. snop mlađem bratu u ambar. Zvončići nisu zazvonili, niko tuđi nije došao. Ko je sa mnom, neka broji. Koliko snopova ovde stoji? 1, 2, 3, 4, 5. Veoma je lako brojati. 5, 4, 3, 2, raz. Nastavljamo našu priču. Možda je zaista anđeo doneo 5. snop. I obesio je stariji brat konopac sa zvončićima iznad svog ambara. Ako anđeo doleti, sigurno će ga zakačiti.
Zvončići nisu zazvonili, anđeo nije doleteo. Svake noći je brat bratu odnosio 5 snop, ostavljajući sebi 4. I svakog jutra u njegovom ambaru je ponovo stajalo 5 snopova. Čuda. U bratskoj ljubavi se kriju zalihe čuda. Sve je to vidjelo svevideće oko sa nebesa i naredilo baš tamo. Gde se to desilo, neka bude moj hram. Da, tako je sve i bilo, ako je sagradio hram na tom mestu. Veliki car Solomon. Zašto veliki car Solomon? Bio je mudar i pravedan. I njegova zemlja je cvetala. A još je car Solomon znao jezik zveri i ptica. I često je sa njima razgovarao. Ali čak ni veliki car ne bi mogao sagraditi hram bez malog čudesnog crvića. A crvić se zvao Šamir. I setio se car Solomon. Kako je tek postao car, još kao dečak, pre mnogo godina poslao po Šamira svoj brod. Jer samo taj mali crvić je mogao da pregrize ogromne kamene gromade. A kako drugačije sagraditi hram? Bez ikakvog vožđa. Zašto? Ne znam, ali tako je Bog hteo. I to je to. Već su javili Solomonu da su verne sluge našle čudesnog Šamira. I carski brod sa čarobnom životinjicom će uskoro stići. Ali broda sve nije bilo. U međuvremenu se na moru razbesnela strašna oluja. Besila je celu nedelju. Odjednom je do obale doplivalo nešto čudno. I to čudno nešto, na nešto cara podsjeća. Šta je ovo? Kakva je ovo krpa? Pa to je carska zastava. A šta je ova palica? Pa to je komad jarbola. Znači carski brod je potonuo. Kamenogrizac Šamir se udavio i veliki hram nikad neće biti sagrađen. I sudio je Solomon. I naredio Solomon da se more zasuje kamenjem. I što je iznenađujuće? Oluja je odmah utihnula. Zlo more uništilo je carski brod. Udavilo čudesnog Šamira. I sad se smirilo. Da. Nema tu šta da se kaže. Tada je došla kod cara Solomona. Iz ribarskog sela siromašna udovica po imenu Lea. Rekla je da hoće da se sudi sa vetrom. Da minus da, dobro ste čuli, baš sa vetrom. Kako to? I evo vam njena priča. Baka udovica je živela od toga što je krpila ribarima mreže, a oni su je za to davali hleb i ribu. Ali oluja je besila celu nedelju. Posla nije bilo. I udovica Lea već 2 dana nije ništa jela. I kod komšija je uzalud bilo tražiti. Kad nema, kako se kaže, odlučila je Lea da ode do bogatog trgovca. Možda je neće odbiti parče hleba. Evo što je smislio lukavi trgovac. Ne može on poniziti udovicu milostinjom. Lea je dostojanstvena žena. Neka poradi. Baš juče je uspešno prodao 10 vreća brašna. Neka Lea očisti police u ambaru. I sve što pokupi, to je njeno. Eto takvog pametnog trgovca. I starici šaka brašna, i njemu korist. Mela je, strugala je, udovica je pokupila brašna za 3 pogače.
Oh, konačno će jesti. Наскребла вдова муки на 3 Ali nije лепешки. išlo tako lako. Ох, наконец-то поест. Prvu pogaču je morala da da komšijskoj deci. Kako da im odbiješ? Первую лепешку пришлось Drugu отдать pogaču je соседу. izmolio stari ribar. Как откажешь? Još će Вторую umreti лепешку od gladi. попросил старый рыбак. Помрет еще с голоду. A treću? Третью. A treću pogaču je ukrao vetar uragan i odneo u more. I nije samo to, i kućicu joj je srušio. Kome je smetala, pitam vas. Zanimljivo, oluja je odmah utihnula. Сразу утих. Zli vetar. Ветер. Он сломал Srušio ей joj je дом. kuću. Он украл Ukrao ей joj je хлеб. hleb. И теперь I sad se успокоился. smirio. Пусть будет наказан Neka ветер bude Валера. kažnjen vetar lopov. Бедная, Jadna, бедная jadna бабушка baka Lea. Лея. Da nije poludela od muke. Naredio je car Solomon da prime i nahrane bakicu udovicu carski. Imaće Lea šta da priča komšijama. Setio se car svoje nevolje. Nije više imalo šta da se čeka. Vreme je da se vraća kući u prestonicu. Ne može biti. Stigao je. Donosi čarobnog crvića, kamenogrizca. Što pre da ga vidim. A gledati Šamira se ne sme. Niko ne sme. Čak ni car ne sme. Zašto? Ne zna. Tako je Bog hteo. I to je to. Ali može li bar da se sazna kako su se spasili? To se može. Oluja je otkinula jedra. Odnela carsku zastavu. Bok broda je probijen. Činilo se da je sve propalo. Ostalo je samo da se mole. I odjednom se desilo Božje čudo. Odnekud je vetar doneo pogaču. I ona je raz i začepila ruku. I kao što pretpostavljate, oluja je odmah utihnula. Sve je razumeo mudri car Solomon. To je zaista bilo čudo. Ispada da je pogača bake Leje spasila carski brod. Ispada da je vetar izvršio Božju volju, jer bez čarobnog Šamira ne može se sagraditi veliki hram. Zar dobra udovica neće oprostiti vetru? I dobra udovica je oprostila vetru. I dobrая вдова ветер простила. I naravno, car Solomon je odlučio da bogato nagradi bakicu Leju, a kako da ne? Šta treba siromašnoj udovici, samo da može da pogleda čudesnog kamenogrizca, Šamira. A to se ne sme. Čak ni car ne sme. Može iznenada, reče Šamir. Ti, bakice, si me spasla, a ti, dečače, si me čekao. Vama dozvoljavam. A pti ne sme. Marš od pticama baš i nije bilo stalo. Šta, u svom životu crve, nismo videle. E pa zbog ovih ptica nećemo videti Šamira. Dobro, gledajte. Možda ćete čak i videti.